Znači, sastavljeno je u okolnostima kakve su ekipa koje sasvim zove. Ivana Petrović, tehnolog i prevodilac. U više navrata sam slušao, meni se to uvek činilo, da su prave reči o Tigru na neki način o tajni uspeha Tigra. Ja verujem da će ona nešto od toga i ovom prilikom reći. Što se tiče Jovana Vasića, prati sva zavičajna izdanja, prati Bori rad od početka. Mesto apsolutno zaslužuje u ovakvoj nekoj ekipi. Ja sam takođe pratila rada Bore Kostića, nekada davno bio sam novinar, privredni novinar i tako dalje, smatram takođe sebe za nekog ko može da kaže nešto što bi bilo bar približno tačno o Borinoj knjizi i u vezi sa tim i Tigrom. Eto, to su te, da kažem, neke uzgredne napomene, nešto za tako reći, i uvod pre uvoda. A sada ću, da bismo dobili na vremenu, znači, ja sažeto reći šta ja mislim, dakle, kao Momčilo Antić iz biblioteke o knjizi Bore Kostića. Mislim da je on magistralno nastavio taj svoj publicistički rad. Tragova publicistike ima i u njegovom autobiografskom štivu Ne čekajte Inter, ali pogotovo u knjizi, prvoj knjizi o Tigru, gde piše o Miti Gagi i Braši Cekić Presve. Prvi maj, takođe, naslov Prvi maj i Dragan Nikolić, publicističko štivo, koje ima određene, da kažem, mane, pre svega zbog toga što Bora ne skriva svoje političko opredeljenje, ali iza toga ne stoji nikakva loša namera. Znači, on svuda daje činjenice, činjenice i činjenice, pa prema tome čitalac može da zaključuje i drugačije na osnovu onoga što je ponudio. E sada, najkonkretnije, ovoj knjizi, žanrovski, gde je, znači, ova knjiga koja nosi naslov Tigar, rast i razvoj. Po mom mišljenju, najviše će biti u pravu oni koji bi zaključili da se radi o hronici. Ali, Boga mi, i oni koji se opredele da kažu da je ovo monografija, imaće puno argumenata i za tako nešto. A kada kažem hronika, odmah dodajem, znači da je Bora Kostić striktno sproveo hronološki tok razvoja poslovanja i rukovodnje u Tigru. Znači, kompletan jedan, odnosno da se poslužim ovim njegovim rečima, onako kako je baš rekao, dakle, rast i razvoj. Radi se o rastu i razvoju, ali kroz izvesnu, kroz dosljedno sprovedenu hronologiju. Kako bi ovo moglo drugačije da se strukturiše, da se drugačija struktura napravi. Recimo da se ima problemski pristup ili nešto jasnije rečeno, a da to bude tematski pristup. Pa recimo na jednom mestu, u nekoj formi eseja, znači bude objedinjeno sve ono što Bora ima da kaže o modernizaciji poslovanja u Tigru, modernizaciji proizvodnje i poslovanja. Ili recimo o tome kako je u etapama tog našeg socijalističkog razvoja tretirano i kako se sprovodilo rukovodnje. Ili, ajde da idemo, stambena izgradnja Tigrova, pa objedinjeno. Znači, to bi bio taj možda neki pomalo problemski, tigrovski, možda se Bora, kažem ovim hroničarskim pristupom opredelio za nešto jednostavniji tok, ali to u krajnje ne utiče bitno na kvalitet knjige.